Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva. Današnja naša tema iz učenja doktora Grigorija Grabovoja je da li treba da detaljišete vaše zadatke. Mi smo naučili koji, recimo, imamo privatne firme da sve detaljišemo baš onako precizno, tačno, da bi se ti zadaci ispunjavali. Da li je to potrebno da radimo? Mi sada ovde pričamo o upravljanju i radimo po autorskom seminaru Makro spasenje lični zadaci. Dakle, cela tema se odnosi na makro spasenje svih, a u okviru toga da mi izvršavamo i svoje lične zadatke, jer prvenstveni naš zadatak jeste da naučimo da mislimo za sve, a u isto vreme da ostvarujemo svoje individualne ciljeve i da znamo materializaciju svega što poželimo, a što je za dobrobit nas i celog sveta. Hajde to odmah da krenemo da upravljamo. Zahvalnost Bogu izrazite za sve što imate sada. Uvek radite za makro spasenje svih i recite. Ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, svoj duh sa duhom Boga, svoj svijest sa svijestju Boga, svoje telo sa telom Boga. Ujedinjujem svoje misli sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema izgovarajući brojčani niz 7-1-3-8-1-9-2-1, to je sva vaša snaga sa vama. Radili smo u prethodnom klipu svetlosne stubove, pa se podsjetite, znači uvek sa leve strane, dižete stub svetlosti gde je učenje Grigorija Grabovoja, znanja Boga, spas celog sveta, a sa desne strane ide vaš, recimo, lični zadatak, ili ako radite, recimo, sa nekom grupom, onda je to zadatak te grupe, ili ako imate, recimo, grupu upravljača, 10, 20, 50, 100 upravljača, onda je to zadatak koji radi ta grupa. Možete raditi, znači, i zadatak za svoju porodicu, za sebe lično, onako kako želite. Ovde je važno da znate da ova dva svetlosna stuba idu negde gore visoko, znači uvek je belo-srebrne boje ovaj levi stub, ovaj desni. Uzmite zlatni, uzmite ljubičasti, svetlo, plavi, svetlije nijanse da budu, znači i kad se ti stubovi susretnu negde, ukrste se daleko gore i visoko, znači na vas je početi da pada objedinjena svetlost ove dve boje koje budete izabrali. Uvek je znači leva srebrno-bela, a desna je ona koju vi izaberete. Šta je još ovde važno? Da znate, ta ujedinjena boja koja pada na vas, isceljuje vas, to je rešenje vašeg zadatka i to proširite na celu svoju okolinu. Dakle, uvek gledajte kada ta svetlost pada, da rešenje vašeg zadatka, večna materija, blagodat Boga, da od toga imaju korist bukvalno svi, a ne samo, recimo, individualac koji upravlja. Dakle, Grabovoj kaže, taj prvi nivo jeste makro spasenje svih, znači ta leva strana, ove tehnologije svetlosni stubovi, a sad počinje drugi nivo, znači prelazi se na rešenje zadatka sale. Znači mi kada radimo, ne radimo sad u sali, radimo online, recimo na obukama koje ja obavljam i znači tad se radi zadatak grupe. To može biti podmlađivanje, regeneracija organa, finansije, sprečavanje da bilo ko oboli u porodici i tako dalje. Grabovoj kaže zadatak sale je jednostavan, to je integrisan i objedinjeni zadatak svi koji se nalaze u sali i to je opet boja sa vaše desne strane. Znači ta boja može biti, rekla sam već, može biti zlatna, ljubičasta, svetloplava, znači izaberite neku pastelnu boju. I sad vidite ono što je najvažnije, nije obavezno da detaljišete zadatak koje i sa čime ovde došao. Recimo, ko je i sa čim došao u toj sali gde je Grabovoj predavao autorske seminare, nije obavezno da se to detaljiše. Zadatak je u tome da svi rade za spasenje svih, to je zajednički zadatak. Jednostavno, vi rešavanjem tog zadatka možete da praktikujete i da razvijate tehnologiju, kaže dr. Grabovoj.
Ono što ću vam ja još reći, u masi njegovih seminara nije samo moj autorski seminar 36 makrospasenje i lični zadaci. On uvek govori kada radimo, da radimo brzo, sa svetlošću, da radimo bez reči, bez tog dopunskog razmišljanja i stalnih postavljanja pitanja iz logike, jer time se usporavamo. Znači, mi treba da razvijemo da brzina naše logike, logika je deo svesti, znači da brzina naše svesti bude veća od brzine bilo kojih nepotrebnih i negativnih dešavanja. Zato ne treba da se detaljiše, nego da se upravlja i da se ide ka svom cilju, jer vi kad cilj oformite, svetlost cilja već ide ka vama. Dakle, svaki cilj koji ste oformili, kome ste ozbiljno prišli, važi taj jedan zakon božanski, da svetlost tog cilja ide ka vama, ide se ka rešenju. Dakle, Grabovoi kaže, ukoliko više radite ovoj tehnologiji, utoliko više pomažete svima, taj zadatak ima, pretpostavimo, svetlo-plavu nijansu. On kaže, ja ovo uvodim kao predlog. Pri tome možete samostalno da posmatrate zadatak svojom bojom. Nije obavezno da ona bude svetlo-plava, zadržavajući pri tom da je, znači, ovaj stub svetlosti koji je sa leve strane, to je boja učenja i ona je srebrnasto svetla boja, dakle belo-srebrna. Dakle, pojavljuje se zadatak sale, obratite pažnju da čim se pojavljuje zadatak sale, boja odozgo dolazi brže, praktično odmah. Zato ćemo mi raditi sada tehnologiju bez obzira kada vi gledate, znači uvek će biti to ujedinjeno polje svih nas koji smo radili ovu tehnologiju. Dakle, naš zadatak danas koji ćemo raditi, to je da svi budu zdravi, da žive u ljubavi i u obilju. Znači, svi mi upravljači koji gledamo to, radimo tehnologije i da se to proširi na ceo svet. Jer rekli smo, kada dobijemo tu objedinjenu svetlost od ozgo, od ovih svetlosnih stubova, da to širimo na celokupnu našu okolinu. Grabovoi dalje kaže, posmatrajte sebe, zato što se ovde radi o tome da treba da umete da prenosite tehnologije, a prenos tehnologija to je već drugačije pristup. Dakle, kako vi možete prenositi tehnologije? Vi dok radite, već ide prenos tehnologija, zato što u svim tehnologijama koje je dao Grabovoi je već unet prenos. Da se prenosi kroz kolektivnu svest, da se prenosi naravno onima koji žele to da čuju i koji su se probudili. Jer puno njih ima koji spavaju, koji ne rade ništa duhovno na sebi, čak ne znaju ni gde im je duša, ni čemu duša služi. Prosto žive tako od danas do sutra, nisu se probudili. Zbog toga mi svi radimo ove tehnologije upravljanja, da se svi probude i da se konačno ovi polariteti na zemlji prevaziđu. Da li će to biti za 100 godina, za 1000 godina, za 10 godina, to sve zavisi od nas. Dakle, mi već kad radimo tehnologije, prenos ide, to da znate, ali još je bolje ako vi prenosite svesno i kažete, ove tehnologije ja svesno prenosim na sve dalje, a najbolje je da to radite sa svetlošću, evo tom belo-srebrnom, i onda proširite na ceo svet, boja je beskonačna veličina i mi smo beskonačni takođe, dakle dve beskonačne veličine, mi i boja stvaramo treću beskonačnu veličinu, a to je rešenje zadataka koje radimo. I hajdete sada, znači Grabovoi je radio ovde sa salom, a mi ćemo ovde sad raditi kao grupa upravljača. I opet ćemo raditi tehnologiju svetlosni stubovi, sa leve strane je belo-srebrni stub, dakle, opšte spasenje, usklađen rast, učenje Grabovoja, znanja Boga. Sa desne strane uzimamo, znači, jedan opšti cilj za grupu upravljača, za sve nas koji upravljamo i taj opšti cilj je savršeno zdravlje, podmlađivanje, obilje i božanska ljubav. Znači, ljubav svih vrsta. Znači, ljubav između partnera, ljubav prema deci, dece prema roditeljima, ljubav prema svemu postojećem što je Bog stvorio, jedna platforma ljubavi božanske, dakle, da to
počnemo svi da negujemo i da volimo jedni druge kao što volimo sami sebe i onako kao što nas voli jedini Bog. I hajdete sad uzet ćemo, znači, s leve strane belo-srebrnu svetlost, da stub bude te boje, a sa desne strane za ovaj naš cilj neka to bude zlatna boja. I podignimo visoko, visoko gore oba stuba i vidjet ćete kako dobijate objedinjenu svetlost ove dve boje. I sada one padaju nežno na vas, pune vas, a vi tu boju, sada koju ste dobili kao rešenje vašeg zadatka, ovo što smo naveli, širimo na sve postojeće. Na prostor oko nas, na prostor zemlje, naše galaksije, dalje od toga, kroz celo fizičko telo jedinoga Boga i usmerite i ovu svetlost na rešenje vaših zadataka. Radimo sad ovo u miru, par minuta svi zajedno i radimo tehnologije uvek iz stanja najveće radosti, spokoja i mira. Upravljamo sada. I kada ste pri kraju upravljanja, kad završite, onda tu svetlost bukvalno proširite na svakog čoveka, svaku biljku, svaku životinju, svaki kamen, svaki kristal, svaku česticu vazduha, vode, zemlje, bukvalno na sve postojeće. Dakle, da svi imaju dobrobit od upravljanja, a podsjetit ću vas samo ono što je rekao Grabovoi, da mi u stvari učimo da upravljamo onako kao što radi jedini Bog. On istovremeno misli o svima. I mi treba tome da se naučimo. Verujte, kad smo krenuli ovo učenje, mnogi su se pitali zašto da rade za makro spasenje, jer je ego bio i suviše jak, ne, oni će da rade samo za sebe. Pa onda kad je prošlo neko vreme, onda su rekli, a u redu, evo sad možemo da radimo za naš grad,
pa onda bilo daj da se radi ekologija, a danas mogu vam reći da samo i jedino se rade svi lični ciljevi samo kroz polje makrospasenja. Što znači da ako vi hoćete da imate recimo dobre porodične odnose, ne radite samo za vas, nego kažete da svi imaju porodične odnose po normi Boga pa i vi. Ako vam treba više finansijskih sredstava ili zdravlja, znači da svi budu zdravi, da imaju više novca, pa i vi i vaša porodica. Dakle, vi tako dajete impuls da u stvari svi dobiju jednaku dobrobit, ali vidjet ćete već u upravljanju da vi koji radite te tehnologije, da vi dobijate najviše. Znači, to je kao kad bacite kamen u vodu, pa ono najdublji virovi su tamo gde je centar. Tako i ovde. Dakle, najveću dobrobit ima onaj koji upravlja. I u stvari, kako bude teklo vreme, vidjet ćete da ćete upravljati bukvalno 24 sata dnevno. Imate tehnologije i pred san, da više vreme tokom sna ne prolazi uzaludno, bez upravljanja i bez ostvarenja naših ciljeva. Dakle, svako vreme treba usmeriti na to da se ostvare ciljevi naši lični i ciljevi svi drugih, zbog toga radimo uvek kroz polje makrospasenja. Ja sam sad uzela ovu tehnologije iz ovoga seminara upravo zbog toga da bi se dubinski objasnilo zbog čega se uvek radi za makrospasenje. Jer nije isto, recimo, vi kad radite samo za sebe, kao što je bilo pre u različitim duhovnim tehnikama, kad nismo imali učenje grobovoja, vi radite samo za sebe i nekako ste usmereni samo ka sebi i nemate neku pomoć iz spoljnog sveta. A kada radite za spas, svi, ceo svemir vam ide u susret i pomaže. E sad, druga je stvar što svest čoveka nije strukturirana, pa ne može tu pomoć da primi odmah i sad 100%, nego mu treba vremena. Nekom treba 2, 3, 5, 6 meseci da ozdravi 2, 3 godine. Nekome je dovoljno 2 minute. Ima veliku veru, došla je sa velikim znanjima i sad samo spoznaje ono što je nekad znao i ide dalje napred. Dakle, nismo mi svi bili jednako vredni kroz naše bivše reinkarnacije. I sad možemo jednako da radimo u ovom životu, ali brže rezultate će imati onaj koji je više odradio pre na sebi. Prema tome, ne upoređujemo se nikada sa drugima, samo se upoređujemo sa sobom, kakvi smo bili pre mesec, dva, pre godinu, dve, tri. Ja ću vam samo reći da kada prođete obuku, recimo neku od obuka kod mene direktno, to su već paketi seminara, paketi koncentrovanog znanja. Nije to pre moglo biti tako, jer jednostavno se moralo učenje naučiti svi 500 seminara, pa tek posle vaditi koncentrat znanja, davati na seminarima, tako da ove obuke koje se danas rade su daleko, daleko kvalitetnije od obuka koje su rađene pre 6, 7 godina, pre 5 godina. Jer sve se strukturira na višem nivou, kada vi radite sa masom ljudi, kada znate svi 500 dela, onda Bog otkriva i vodi jednostavno i predavača i celu grupu brzo napred. Dakle, nemojte, ako ste već u prilici, mi smo imali mnogo takvih slučajeva gde hoće sami preko video klipova da postignu velike rezultate, a imaju recimo teške boleščine, pa onda im žao novca i onda posle 2 godine dođu na obuku i kažu pa ovde smo više postigli za 3 dana nego 2 godine što smo gledali klipove. Naravno da je tako, jer vi mene imate na obuci 24 sata bukvalno na raspolaganju, možete me pitati u bilo koje doba, šta god želite, ja spavam 2 sata dnevno, dakle, dostupna sam non stop, sa grupama, znači sa kojima radim. Svi dobijaju odgovor ekspresno, brzo, ukoliko nekome treba veća pomoć, cela grupa radi, jer kad grupa radi objedinjeno, ujedinjeno, rezultati su daleko, daleko brži.
Zato vas pozivam na ovu obuku, produžen je rok za uplatu do kraja februara 2021. Ova obuka koja se tiče zdravlja, poboljšanja financija, da ostvarite svaki vaš cilj, ovo je obuka koja košta 270 eura, vi dobijate knjige u vrednosti još 270 eura i dobijate bonus veliki, rad 9 dana prakse, konkretne prakse na priborima PRK1U po 2 sata. Dakle, ova obuka se sprovodi online, dakle, obično mi piše iz Makedonije, mi ne možemo da dođemo u Srbiju, znači, ovde se ne radi ni o kakvom dolasku bilo gde, radi se online, uživo, nešto ima materijala i snimljenog, uglavnom se trudimo da to bude uživo, podrška sva ide uživo, online, dakle i tu odmah pitate šta želite i grupe su uvek jake i veliki se rezultati postižu. Prijavite se na +381 607 25 29 29. Grabovoj kaže, pošto dobijate knjige u vrednosti od 270 eura, 41 naslov Grabovoja, dobijate jednu moju knjigu Rado samo isceljenja, da biste mogli lakše da shvatite materiju. Grabovoj piše visokim naučnim rečnikom, vrlo je precizan, ali treba se naučiti na njegov način izražavanja. Dakle, same knjige Grabovoja možete staviti na bolno mesto, bol nestaje. Ako vas je odmah nešto, sad zabolelo nešto, stavite knjigu, bol nestaje. A on kaže, moje knjige isceljuju prečnik od 5 metara i povoljno deluju na događaje u prečniku od 71 metar. Znači, vi se možete prijaviti na +381 607 25 29 29. I ono što vam ja preporučujem, obuka, osnažite svoj duh. Dakle, ovde imate poseban dopunski poklon, jer ovi koji prođu, svi koji prođete ovu obuku, ulazite u školu sreće. Ja sam sada za školu sreće isplanirala, radit ćemo 21 dan, oni koji budu želeli nastavit ćemo, radit ćemo 3 meseca obuke podmlađivanja. I to znači da imamo tu tehnologije za postizanje idealnog zdravlja, vraćanje vitalne mladalačke energije, regeneracija hiruški ostranjenih ili oštećenih organa i naravno dolazi tu i estetsko podmlađivanje. Dakle, ova obuka je bila pre par godina, možda 2-3 godine, radili smo je 6 meseci, sad ćemo raditi 3 meseca, jer obuke podmlađivanja se stalno moraju ponavljati i da bi čovek ostao u kontinuitetu, da ne bi stario. Dakle, recimo 3 meseca radite, pa 3 meseca ne radite, pa 3 meseca radite tehnologije, pa 3 imate rezultate tog upravljanja, dok se ne budu svi probudili, svi krenuli da radimo tehnologije, tada će biti mnogo manje vremena potrebno, imaćemo veće pauze između tih tehnoloških ciklusa podmlađivanja. Kad radimo podmlađivanje, to su tehnologije, zato kažemo tehnološki ciklusa. Dakle, umećete uvek sa ovom obukom osnažiti svoj duh, to je pokret, to je dinamika, umećete uvek da zaštitite sebe, svoje najbliže, svih mogućih nevolja. Ovaj paket sadrži 8 seminara, 3 su snimljena, a ovi 5 se prvi put predaje i radit će se uživo online. Dakle, prijavite se sada na +381 607 25 29 29. Znači, možete uplatiti novac na dinarski ili na devizni račun i za jednu i za drugu obuku, ukoliko vam tako više godi i više vam prija. U Sloveniji su nove knjige dostupne, možete ih kupiti odmah, imate i pakete knjiga od 140 i 150 eura i tu dobijate još 2 seminara koje vi sami izaberete. Pišite na uspeh100%@gmail.com i poslaću vam spisak seminara i možete od tih seminara izabrati ono što želite. Završetak upravljanja. Zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte rezultat, recite tako jeste. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce i tako ćete steći veštinu upravljanja. Podelite ove videoklipove, molim vas, drugima, da se ljudi oslobode bolova raznoraznih, u kolenima, u kukovima, gube vid, sve to može jako brzo da se regeneriše, samo trebate da
podelite ove klipove i da se ljudi upoznaju da postoji ovaj drugačiji put, a to je potpuno besplatan put, jer vi imate već bliže se cifre skoro 800 klipova na mom YouTube kanalu i mnoge stvari možete uraditi baš apsolutno sami, ne treba vam tu niko. Oni koji hoće brže rezultate, recimo da ne slušaju po 2-3 godine, nego kao da dobiju za par dana duboke uvide, duboku veru i da već krenu dobijanje rezultata, znači potrebno je da se dođe na obuku, jer obuku zaista ne može ništa da zameni. Tu rade velike grupe, tu upravljamo stalno, ja uključim i ova 4 aparata doktora Grabovoja, radim sa njima i tvrdim da su to najbolje obuke iz ove materije koje možete dobiti u celom svetu. Tako da taj cilj postižemo zajednički, svi zajedno, pojedinačno to teško ko može da postigne, ali svi zajedno možemo puno toga. Ispod samog klipa nalazi se dugmence prati, pa tu kliknite i na zvonce kliknite. Isto tako, da biste dobijali ove materijale, i ispod klipa imate linkove za pristup ovim seminarima da vidite šta vi u stvari tu dobijate. To nije jedan seminar, to su čitave obuke. Mi smo sad imali, znači, moja duša obuku, koja evo, traje skoro 6 meseci. Tu je urađeno 17 seminara i urađeno je 3 meseca konkretne prakse. Znači, potpuno besplatno je, tako da puno se toga radi, puno se spozna, velika znanja se steknu i vi zaista postajete sasvim drugi čovek, čovek koji ima radost u sebi, širi radost oko sebe i postiže rezultate potpune. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Molim vas, nemojte detaljisati vaše zadatke, gubite vreme. Ako je potrebno da hitno dobijate rezultate, nemojte detaljisati. Ako vam rezultati nisu hitni, detaljišete koliko god hoćete. A da biste možda razvili jasnoviđenje, da biste spoznali dubinski, neko ne voli da čita knjige, više voli da razgovara sa svojom dušom, da mnogo toga otkriva na taj način i sve je to u redu, svi putevi vode ka Bogu, to i sami znate, samo vodite računa o tome da svest nije strukturirana, da se mora osloboditi od iluzijnih ravni da biste vi dobijali tačne odgovore precizne od svoje duše i treba isto tako i očistiti dušu od iluzijnih ravni. Dakle, želim vam svu sreću ovog sveta i još da napomenem, knjige i seminare kupujete na +381 607 25 29 29. Želim vam srećan i večan život, da budete radosni u sebi i da širite veliku radost oko sebe. Poljubac svima.